mislim da sam dosta napredovao u smislu iskustva na ovim utakmicama koje sam igrao u prošloj polusezoni i mislim da sam u tom segmentu dosta napredovao u odnosu, na primjer, pre tri godine sam isto bio ovde na Kipru, a tad nisam imao uopšte seniorskog iskustva. Treninzi su jedno, a nama igračima je uvek najbitnije te utakmice i to je najbolji način da se mi uigravamo i da budemo što bolji u nastavku sezone i u Evropi i u našem domaćem prvenstvu. Teren i hotel je fantastičan, uslovi su fenomenalni, nemam nikakve zamerke. Iskreno mislim da ja nisam dosta stariji od njih, ja sam tu ako im treba nešto da im pomognem, ja tu sam rado ću im pomoći ako treba nešto, ali mislim da nisam toliko sad iskusan da ja sa njima nešto pametam.